Dobrodošli u program koji će vas na pedalama odvesti u vaš televizor. Danas smo u šarmantnoj francuskoj provinciji gdje se svake subote mogu vidjeti razne vrste mašina na pedale koje se kreću putem. Ova mala čuda vozi porodica Lovernier, najprivrženiji članove porodice Brigitte. U svom vozilu supersonični jež. Svaki auto je unikat. Ovo je kokos napravljen od smole i fiberglasa. Mi provodimo sve vikende u podrumu praveći kola na pedale. To je ozbiljan posao. Postoje trke ovakvih kola. Spremni, priprema, pozor i krenuli su! Banana vozilo vodi, odlučno parirajući vozilu u obliku slova U, u bliskoj pratnji mačkice. Učesnici koriste deo nizbrdice da bi ubrzali vožnju. Evo ga Chadrick za volanom svog turbo tigra u pratnji Gerara u njegovom kokosu. Tim Lovernier se nada drugoj pobedi. Vozilo koje izgleda kao šampanjac zaustavlja se da bi zamenilo vozače pre posljednjeg kruga. Nema zamene vozača kod Lovernier ovih. Iako tigar i kokos gube poziciju, pedaliranje je sporije i manje sigurno. I vozilo koje izgleda kao šampanjac osvaja ovogodišnju titulu. Loša sreća za tim Lovernierovih. Pretpostavljam da će se vratiti na pobjedničko postolje, ali sljedeće godine. Tekst čitao Petar Konkoj, prevod Nataša Đurica, tonska obrada Tomislav Čuljak, realizacija Super Televizija. E, nadam se da ste uživali i da ste se fenomenalno proveli gledajući još jedno izdanje, devetu epizodu po redu našeg Vazua. A sada ćemo da uključimo i našeg sljedećeg učesnika koji je već nestrpljiv i čujem ga da već ovako grebe, ne može da dočeka da dođe na red. Ajmo da vidimo ko je sa nama. Halo! Halo! Halo, ko je to? Mirjana. Zdravo Mirjana, odakle se javljaš? Iz Begeča. Iz Begeča. Mirjana, kaži mi koliko imaš godina? 11 i po. A Begeč je blizu kog grada? Novog Sada. Novog Sada. Dobro. Kaži mi, molim te, šta radiš ti ovako u slobodno vreme? Pa kupam se u bazenu. Kupaš se u bazenu. Tako. Ideš u Novi Sad ili imaš tamo u Begeču bazen? Imam u dvorištu. Veliko. Imaš u dvorištu? E, super. Hoćeš mene da pozoveš kod tebe da se kupam s tobom? Hoću. Hoćeš, dobro. Ajmo da vidimo, jesi spremna za našu igru? Jesam. Krećemo odmah. Izvoli, imaš pitanja profesora Globusa, još su ostala. Dakle, 5, 6, 7 i 8. Izvoli. 5. Pet pitanje, pod rednim brojem 5, otvaramo čarobnim štapićem i kažemo. Gazimestan je na pod A Kosovu polju, pod B Fruškoj gori ili pod C Svetoj gori? Pod A na Kosovu polju. Si sigurna? Da. Naravno da je tačan odgovor. Dobro, ja malo hoću da proverim tvoje znanje i tvoju sigurnost. Spretnost pre svega. Ajmo dalje. Izvoli sljedeće pitanje. Pitanje broj 7. Pitanje pod rednim brojem 7. Ajmo globuse čarobnim štapićem, otvaramo ga. Predrag Drobnjak igra pod A košarku, pod B rukomet ili pod C vaterpolo? Mirjana, treniraš nešto? Treniram odbojku. Dobro, ajmo da vidimo koliko ćeš znati ovo pitanje.
Mislim da je odgovor pod A košarku. Misliš da je odgovor pod A košarku? Ajme da vidimo šta kaže profesor Globus. Naravno da je i to tačan odgovor, dakle 10 poena za tebe. Idemo dalje i treće pitanje otvaramo brzinom svetlosti. Ajmo da vidimo. Koje ćeš pitanje treći? Broj 6. Pitanje broj 6, tako, lepo. Zamolit ćemo profesora Globusa da ga otvori. Ko ne laje? Pod A foka, pod B jelen ili pod C pas? Pod... E sad, ovo je malo trik pitanje, malo za razmišljanje. Ajmo da vidimo šta ti kažeš. Šta ti misliš, koji je tačan odgovor? Mislim da je tačan odgovor pod B jelen. Pod B jelen. Ajmo da vidimo. Tako je tačan odgovor. Sad baš ne znamo koliko foka laje, ali dobro, verovat ćemo profesoru Globusu na reč. Dobro, spremna si za našu igru da čujemo tastere? Tako je, 4, 5 i 6. Profesor je sipao nova pitanja. I idemo sada da se igramo i da oslobodimo Tigrića Zukija iz kaveza. Ajmo da vidimo koliko ćeš ti biti uspešna. On po ko zna koji put izlazi iz kaveza. I da vidimo. Krećemo. Pazi, nemoj da upadneš u rupu, Mirjana. Koncentriši se. Ne brini ti na zlo, što on hoće da nas samo zbuni, ali neće on u tome uspeti. On je tu da bi izigravao kao nekog strašnog stražara. U stvari je on tako plašljiv. Samo kažeš buj, on pobegne. Ajmo. Tako je, idemo. Pazi na šahte i što više ključića, to nam je osnovni cilj. Zakupimo što više ključeva. Tako je. Idemo dalje. Opa, upali smo u rupu, odnosno u šahtu, sve jedno kako god hoćete. Bitno je da smo mi upali, ali idemo dalje. Tako je, samo tako nastavi. Evo ga opet ovaj, beži, već smo ti rekli da bežiš i da se skloniš i da nas ne ometaš. Ali neće on nas da sluša, on radi po svom svaku. Ajmo. Dobro, polako. Tako je. Što više ključeva, Mirjana. Upali smo u šahtu ponovo, ali imamo još jednu glavu, tako da nemoj da se nerviraš, bit će sve u redu, samo nastavi tako. Nemoj lako da se predaš. Bravo Mirjana, uspela si da pobegneš iz zoološkog vrta i osvojila si naš bonus, to je još 20 poena. Znači 48 plus 20 plus 20 na pitanja, to je 88, ukoliko se ja ne varam. Ajmo da vidimo. Dakle, Mirjana iz Begića, jednog malo simpatičnog mesta nadomak Novog Sada, osvojila je 88 poena. Mirjana, molim. Si zadovoljna? Pa ja sam. Jesi, jesi, drago mi je zbog tebe. I nadam se da ćeš se igrati sledeći put sa nama, jer hoćeš? Hoću. Hoćeš, dakle, kaži svim tvojim drugarima naš broj telefona da mogu i oni da se prijavi da se igraju sa nama. 0900 524 524. Odlično, Mirjana, savladala si i ovo gradivo. Nadam se da ćeš biti uspešna i sledeći put kad se budeš igrala sa nama. Hvala ti, čao. Ćao. E, dobro, bila je to Mirjana iz Begeća. Ja želim da vas obavestim sve da, naravno, ovim putem, ukoliko nas pozovete, imate šansu da se igrate sa nama. A ono što je još bitno, to je da od sledeće nedelje ćete imati prilike, verovatno, ja se nadam da će to biti od sledeće nedelje, se zavisi od profesora Globusa koliko vam bude raspoložen i od samog Zukija, imaćete prilike da se igrate već i sa drugim nivom. On je malo, onako, možda teži, vidjet ćemo kako ćete se snaći. Cilj u drugom nivou jeste da skupljate što više životinja koje se nalaze dole, a vi letite helikopterom sa vašim prijateljem Zukijem i onda sakupljate te životinje, pazite da vas zli zločko ne upuca i tako dalje, ali o tom potom. Igrat ćemo se sledeće nedelje, ja se nadam, ili tek one tamo, no bitno je da se mi uigramo kada je u pitanju ovaj prvi nivo i bitno je da budemo što uspešni, da sakupimo što više poena i kasnije da osvojimo i lepe nagrade. Ja vam najavljam i u narednom periodu će biti izuzetnih nagrada, zato budite sa nama, igrajte se i uživajte, jer mi smo tu da bi se zabavili i samo zbog vas. Ajmo da vidimo da li imamo sledećeg učesnika na vezi. Halo, ko je sa nama? Halo. Halo, ko je to? Petar. Zdravo, Petra, odakle se javljaš? Iz Subotice. Iz Subotice. Petra, koliko imaš godina? 10. 10 godina. Petra, koji ide školu? Jovan Jovanović Zmaj. Jovan Jovanović Zmaj, kakav si učenik? Dobar.
dobar učenik. Pa dobro, nema veze, hoćeš se potruditi, budeš odličan. Odličan, odličan. Odličan, pa tako mi reci, ne mi reci dobar, ja se odmah onako malo u nervozima ako mi kažeš da si dobar. Odličan, to je prava stvar. Ajmo da vidimo sada, jesi spreman ti za našu igru? Da. Jesi, ajmo da vidimo. Izvoli. Imaš nova pitanja, potpuno nova i sveža za tebe. Jedan. Jedan, pitanje broj jedan. Ajmo globuse, pitanje broj jedan. Ko ne svira gitaru? Pod A, Vlatko Stefanovski, pod B, Željko Joksimović ili pod C, Đorđe Balašević? Ha! Sada vidimo ovo pitanje. Možda je malo teže, profesor Globus danas nešto ne voli, nije baš raspoložen, pa nam daje neka teža pitanja. Joksimović. Misliš da on ne svira gitaru, a? Da. Ajmo da vidimo. Tako je, bravo. Šta radi Željko Joksimović? Peva. Peva. Željko Joksimović peva. Znaš neku njegovu pesmu? Znam, ali ne. Onako. Onako, jeli? Dobro, nema veze. Ajmo da vidimo sledeće pitanje, izvoli. Tri. Tri. Pitanje broj tri. Tako je, samo uvereno i sigurno kažemo pitanje broj tri. Lazar je pod A despot, pod B knez ili pod C car? Setimo se one pesmice Lazar i carica Milica. Šta je on bio? Car. Car, ajmo da vidimo. Nažalost, nije tačan odgovor, ali... Ne znam zašto, izgleda da je profesor Globus malo želeo da nas pređe. Ali nema veze, mi nastavljamo dalje. Idemo i na naše treće pitanje za danas. Nemoj da se nerviraš, nije uopšte strašno. Idemo dalje. Pet. Izvoli, Globus otvori pitanje broj pet. Belef je festival. Pod A u Beogradu, pod B u Budvi ili pod C u Novom Sadu? U Beogradu. U Beogradu, je siguran? Da. Ajmo da vidimo da li je to tačan odgovor. Tako je. I... Da vidimo da li ćemo ti priznati i onaj tačan odgovor. Šta kaže komisija na čelu sa profesorom Globusom? Da li da ti priznamo to pitanje? Pa da. Priznaćemo, pa bio je to car Lazar, samo je hteo profesor Globus malo da nas pređe, malo tu da misli da smo mi glupi, u stvari je on taj koji tu ne zna ništa. Ajmo, jesmo spremni za našu juru, dakle imaš 20 poena na pitanja. Jesmo, jeli? Da. Da vidimo tastere, 4, 5 i 6. Tako je, malo tiho, ali sigurno. I krećemo. Spreman je Zuki za igru i polećemo brzinom svetlosti munje kako god hoćete, kojom god brzinom hoćete, ali kažu da je brzina svetlosti najbrža. Ajmo. Tako je, idemo. Samo sigurno i što više ključića da skupimo. Opa, upali smo. Ukoliko nisi siguran za peticu, nemoj je pritiskati, bolje zaobilazi šahte, tako ćemo i mi da budemo srećni, tako ćemo lakše da uspemo da izađemo iz zoološkog vrta. Ajmo. Idemo, idemo, igramo se. Tako je, što više ključeva. Svaka čast, ja ti držim fige i verujem da ćeš uspeti da izađeš iz zoološkog vrta kao i naš prethodni učesnik. Ajmo dalje. Idemo samo tako, još četiri glave, tako da ne treba da se brineš. Četiri života samo za tebe, tako da imamo sasvim sigurno prolaz do pobede. Ajmo. Tako je. Idemo dalje. Samo sigurno i što preciznije, kako bi što više ključeva sakupili, kako bi bili najbolji u našem današnjem izdanju, pošto znamo da dnevni pobednici idu u finale koje se održava u subotu. Ajmo. Bravo, 65 poena na ključeve i uspeo si da izađeš iz zoološkog vrta. To je još 20, 85 plus na pitanje, to je 105 poena. Brzinom svetlosti otvaramo našu listu i koja kaže, dakle, Petar iz Subotice ima 105 poena i prvi je za sada na našoj listi, ali imamo mi još učesnika do kraja, vidjet ćemo kako će se stvari odvijeti. Petre, molim. Jesi srećan? Pa naravno. Pa naravno da si srećan, tako je. Hoćeš se i sledeći put igrati sa nama, ukoliko možda danas ne uspeš da budeš prvi? Da. Tako je, to volim da čujem. Hvala ti što si se igrao, ćao. Ćao. E, dobro, bio je to Petar koji je izuzetno ambiciozan, tako i vi treba da budete. Zato i treba da nas pozovete sa optimističkim duhom i da se igrate sa nama. 09005-24524, naš je broj telefona, otvoren samo za vas, non stop, 24 sata.
ostavite vaše ime, prezime, adresu, broj telefona i narednog dana mi vas zovemo i kažemo vam kada da budete kraj vaših malih ekrana. U stvari ne narednog dana, već u narednom periodu, jedan od narednih dana, naravno, ili narednih nedelja. I onda ćete vi biti spremni za igru i moći ćete da odgovarate na pitanja profesora Globusa, koja će možda za vas biti teža, možda ne, sve zavisi od toga koliko znanje imate. I kasnije ćete da oslobodite tigriće Zukija iz zoološkog vrta. Ja vam svima držim fige i želim vam...